Sve vreme je aplaudirala nesuđenom zetu. Anabela Atis bila najveselija kada je videla da na večerašnjoj žurki peva njen nesuđeni zet Slova Radanović. Ona je oduševljeno pevala i aplaudirala direktno ispred bine, a onda ga je i prokomentarisala sa zadrugarima. Ja sam došla ovdje da istrem sve boli sebe, a on mi je najmanje zla naneo. Bila je to ljubav, ja tu ne mogu ništa, videlo se, rekla je Anabela.